Drage moje komšije, dragi moji sugrađani, poštovani Kragujevčani, pre 15-20 dana bili smo kod Aleksandra Milosavljevića, čoveku koji ima problem sa vodom. Evo sad krećemo na Dedinjsko brdo kod drugog Aleksandra. Aleksandar Aca Raičević, koji ima problem sa priključkom na struju. Ne samo on, već dosta njegovih komšija, već godinama žive. Ada nije dozvoljeno da se priključe na električnu energiju. Da vidimo o čemu se radi, zašto ne mogu godinama da se priključe na struju. Vremena za promene, da gradu vratimo sjaj. Kad me Aca zvao, pre nekada smo se videli ovde. Kaže, mi nemamo struju, ja prosto nisam mogu da verujem. Ja sam mislio da nemate napon. Mi nemamo liniju, nemamo ništa. Vi nemate ni liniju, nemate ništa. Nemamo ništa, nije nikakva osnovna linija. Kako ljudi živite ovdje? Pa kako? Moj otac i majka su živjeli u ovoj kući od 82. godine. I umrli su bez struje. Bez struje. U stvari, ja jesam neko vreme... Od 1982. godine živjeli bez struje i umrli bez struje. Da, bom. I šta ka... Čekaj. Čekaj, jeste se obraćali, šta kažu? Jeste se obraćali? Ne, ne, ne. Čekaj, šta kažu, šta? Nije, ljudi, vi ne tražite ovde aerodrom, vi tražite struju, bre, vi imate. I to da platim. I da platite priključak sve? Da. O, ljudi moji, ej, da mi neko priča, da nema struje na koliko dana... Evo, 300 metara. Na 300 metara od stambenih zgrada nema struje. Nema ni 300. Evo, ja bih rekao, nema šanse. Opladio bi se, izgubio bi opladu, majke. Pojavno ni struja, ni voda, ni kanalizacija, ništa, ni struje. Mi smo predavali zahtev, uzimali potvrđeno u opštinu o legalizaciji, šta znam, i predali u Elektrošumadi. I dobijemo odgovor da nema tehničkih uslova jer ne postoji izgrađena trafostanica i da mi ne možemo da dobijemo struju. Pa kako su napravili zgrade? Dobro, to je bilo pre zgrada. Ali pre ti zgrada, evo je kuća ovde. Evo je, da. Evo je kuća ovde. Ja znam, evo ispod zgrada, cijelo naselje ovde. Da, da. Cijelo naselje ovde ispod zgrada, Denino predo celo. Pa koliko, treba... Jednostavno odgovorili, valjda im to najlakše bilo rješenje. Pa koliko treba bandera tu? Tri, četiri. Ne budi pet bandera. Ne, četiri. Ne, oni... Zemlja Nikole Tesle. A nije... Zemlja Nikole Tesle. A ne, to je zruka. Čoveka muka na tera, recimo, ja sam tu pravio neku vetrenjaču, znaju se. Vetrenjaču sam ja pravio da bi imala ona 12 volti. Znam da imate. Na sijalica i neki televizorčić. Znači to je 40 i... 40 godina. Znači, ovi momci ovde su rođeni i sad imaju... Rođeni kako? Koliko imaju godina, tu ste negde? 30 neka godina. I nemate struje ovde. Slušaj, ja sam mislio da samo u Indiji tamo trećina Indije se, kažu u Indiji, trećina Indije se rodi i nema struje i umre. E, pa nije bravo neko selo na nekoj planini, kad idemo na more u Crnu Goru, pa gledamo, kroz kanjon Morače, gledamo one kućice levo i desno, pa imaju struje u gori sijalica. Ima jedna kuća, pa... Da, 5 km. Pa druga i gore sijelica. U doba interneta, u doba svega mi nemamo struju. A pravimo u Kragujevcu data centar. Ima 20 godine više kako ima telefon. Ej, pravimo data centar, ljudi nemaju struju. Svuda okolo gore sijelica, pogledaj. Šta je ovamo? Upornica. Nesimljivać, šta je ovamo? Ovamo je Poskovica, šta je gore? Majnić je dole. Da. Ti na aerodromu nema struje. Ja sam ponao papir, ali to je zahtev sam podnao. Kući mi je ostao sa pečenjem. Treba da imaš boiler. Frižider, zamrzivač. Pazi bre, majmunu kave staje po mene mese sijelicu. Znači nema struje, nema voda? Nema ništa. Ništa nema, ni struja, ni voda, ni kanalizacija. Ništa. Septičke jame nije problem, ali da nemate struje i vodu. A i voda, eto ja sam nema. Sve to ima. Sad imate sve. A ima voda, nema. Koliko ima? Pa 300 metra vrh glave, nema ni 300, 250 metra možda ima, nema više. I toliko da ima, 250. Nema. Evo pa ovako se pravi petlo. Padam mraka, a vi u mraku 41 godinu. Ovdje neko popelja kola. Radu čovjek. Čovjek. Šta li imaš? Mehaniče. Mehaniče. Jel imate mušterije?
Po danu. Po danu. Po danu, noći ne. Po danu. Čekaj, kad treba neka bušenica, nešto da se odvije neki šal. Agregat. A, agregat. Ajva, agregat. Na kurblonu. Ručno. Da, ručno. Jedan moto, a drugi je dvije šal. To, to. Kako su Šumadija, to državno, šta je? Nije, nije. To je sad izdelsko. Tri firme sad. Jedu, dve, tri, četiri, pet firme sad to tamo. Tu sad ti izderljali u neke zame. Znam, ali koliko drži to? Sad ti ne menja, sad ti elektro. Šumadija ne menja ulicu rastu, nego opština. Pa ima distribucija struje, pa proizvodnje struje, pa tekuće održavanje, pa jedna firma iz Požarca, druga iz Čačka, treća iz Beograda, peta iz Jagodine, jedna iz Bajine Bašte. To su to iscepkali 100 firmi. I sve će to jednog dana da... U privatizaciju. Privatizaciju. Što je najgore? Pa to je... Ja. Vi ovdje ne da nemate uličnu rastu, nego nemate ni... Jo majko moj, ne mogu se napraviti još. Mi nemo silicu, a kamo ne uličnu rastu? Nemate silicu. Ne možeš telefon da napuniš, ja mogu. Tako? Tako. Evo, polako pada u rast. Struje nema. Zalo smo, majče. Da ne, evo, evo, znači sad smo se uverili da struje nema. Samo svetle mobilni telefoni i upali se neki reflektor solarni koji se napunio kad ima sunca, kad nema sunca. Kad nema sunca neće biti ni toga. Dobro, dobro. Vi gledate kad će da bude vedro nebo i pun mjesec. Da. Prema tome se orijentišete, da. Tako. Vedro nebo i pun mjesec. Nema bre doručak čovjek da spremi našta. Našta. Lampa i petrole i teraj. Ljudi oko majke. Nije to više 40 godina. A nije to pa 40. Ti, ti više, ne, više 40, ti si preja, 41 sam ja. To je tad prekinuto. Pre 41 sam, isto smo bilo, kuj, isto je sad. Ništa promenjeno nije. E, bitno je da smo se čekali vrak, da se ljudi uvede da, da nema. Ovo, nema. Snimi to u krug, i kaj, ovdje sad se vidi, vidi. Nema. To je to, šta ima više nema. Nema. Ja, bitno je da smo se čekali da padne vrak, da vidimo da se ljudi uvede stvarno da nema. Da vidite u Rečeni da od Kragujevca živi 4,5 km od centra bez struje. 4,5 km od centra bez struje. 300 metara je to ti. 300 metara zgrada, 250 metara zgrada. Četiri bandere treba. Pet, ne treba više. Ništa onda. Ajde, slušajte, meni je drago prvo da, što smo se upoznali. Ne valja što ovako... Da se gledamo na boljim temom da pričamo. Jeste, ne valja što je muka. Sada vam kažem. Mi smo osuđeni na muku. Pa, ja vam želim, vama starima, da dočekate struju. A ovi mlađima, decu da osnovu porodicu ovde, kad stigne struja. Pa prijeste da osnovu struje. Majstore. Ne, možete ti znamo samo da se slikaš na banderi ako... Ja ću ono što bude moglo do mene. Sljedeći pozdrav neka bude sa strujem. Da se vidi ovdje. Da ne bude drugačije. Da će Bog. Ovo je poziv na akciju.